Kako učit? Ko je najbolji džak? Pita, ja kaže, kako je to? Kaže, nikako, kako dođe, moram na sve petice. Pa biće, biće. Biće. Dobre su. Pa super ste. To je baš lepo. Što kaže trojke, lepota. Jeste vi bili u blistu ratu, bili ste? Jesam. U dva rata. Bio sam i u Hercegovini, u zapadne Slavoni, u Bosni. Znači ti si državu branio u svim ratovima. Ta država tebi misli malo. Tako i treba. Najbolje bi bilo da ne misli. Najlepše bi bilo kad bi mislio svima, ne možeš sve povati. Ne, tebi svaka čast, ti državu branio u svim mogućim ratovima. Da država misli o tebi sada. Znaš kako? Ništa. Slabo. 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 To je reći nikako. Nikad. Kad smo trebali da je branimo, bili smo tu sada. Sad, ko te šiša, što bi rekli, jel? Pa dobro, kako rade, tako će i biti. Tako država ide kad ne mislimo svoje duše. Pa njima je uvek dobro. Koji su državu branili, i od dečici, tako da je. Šta da kažem, mi smo čuli za vas od vašeg predsjednika Biroljeva. Eto, svi imaju tu tragediju kuće, daleko bilo što kažem. Jeste, što druga pregleda dana, posao što je godinu. Jeste, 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 što je godinu. Srce mi je puno sam upoznao ratnika koji je u više rata odbranio u državu. Ali mi je jako žao i nisam srećan što država ne brine o tim ljudi. Šta će? Bio mi je stasno socijalna pitanja koji očito ne radi ništa. Ali se bave nekim, ja znam kakim stvarima, to samo oni znaju. Znate šta, nešto se mora menja u državi. Menja se, što bi rekli, iz dana u dan, ali nikako nešto da se promeni. Pa ne možemo, pa se, 25 godina sve su isti ljudi u vlasti. To ti je to. Mislim, to je ključ u Srbiji, znači 25 godina isti ljudi. Samo menjaju stranke, partije, idu iz partije u partije, stranke u stranku. Ko u Golubovi, ne partač. Jeste. Jer ti su poslanici, odbornici postali kola kvantašu. Kupuju se, prodaju se, znate, a narod je sve gore. Mora da jedan put stanemo na tom putu, da kažemo dosta više. Teško, ali tako jeste. Mi pripadamo ministarstvu socijalna pitanja, gde je ministar gospodin Vulin dve godine ništa nije uradio. Lagalo se da zakon, ništa od tog zakona nema, kao što znate. Mi nestajemo svakog dana, umiremo, sve nas je manje. Da li mi to cilj da nas nema, Bog sve ti zna. Verovatno i to. Omladine umire. Omladine. Pa i omladine, da. Što kažeš te umire i odlaze se ubije. Neđe red ono što bi rekli ljudi stariji, ali tako jeste. Srbija će biti prazna za koju godinu. Evo ja ono, znaš, Miloš ima problema malo s to vodom i to. Ispratio sam Zlatka Maslovarića. Da, 51 godina. Slovonca. Vuješić je bio Slovonca ovog onoga. Sve ljudi do 50 godina stara se. Umira. Naši borci. I to naši članovi. Naši borci. Da, to je bio sad u roku od... Zlatko i ovaj... Nisam znao za Zlatka, Bog ti. Ako umro, ovdje ima... 51. godine. Pa ima dve nedelje. 50 godina je tako. Nemoj da priješ. Nisam čuo za Zlatka, Bog. Ne, umirin je veliko umirin ljudi. Nažalost, šta radim. Nije dobro. A nije? Nije dobro. Mi tamo kod nas u centralnom Beogradu nema dana da ne jede nekom. Nema dana, verujte mi. Da je neki borac umro. Nažalost, i umro je, otišao na ovaj svet, a nije ga država priznao. Da. To je strašno. To je strašno. Ali jedino Srbije tako? Pa mi smo zemlječi. Četari imaju svoj brez zakon od njihovim borcima, Hrvatima, svima. Nažalost, to je to smo pravo potrasti. Svi sem Srbije. Pa znam. Pored tolike tradicije, od prvog svjetskog rata krenemo, vojnička čuvena srpska tradicija. Uvijek smo u nekom tom fazonu napadali, oslobađali i nikad nije bilo. Dobro, nije da nije bilo nikad. Ja recimo, ja sam čitao, na primjer, posle prvog svjetskog rata, da je Srbija bila puna invalida koji su prosili po gradovima, koji nisu dobijali ništa od kralja, od države, u ono vreme, prosili su. Da, to je vreme prošlo, treba da to vreme to popravljamo. Ovo je 21. vek, treba da popravljamo, tačno. Pazite, ovo su državu stvorili veterani, stvorili su se borci. I oni nema nikva prava. A oni koji su rušili i tamo potpisivali neke ugovore razne, političe, oni su obogatili. Mi dok smo ratovali, dezerteri su ostali tako ovde. I milijone stekli. Pomilovani. Pomilovani.
Znaš da dobili svi aboliciju, ne mogu da se vrate, pobilovali svi koji su pobegli. Svih država, Vijetnam, ne interesuje Amerika i to, razumeš. Sad, došao je, ratovo je za 7-8 godina za Ameriku, došao je, jer ga spava na ulici tamo. Da, da, jeste. Da, da, kod njih isto. Isto. Ništa, ljudi, mi smo... Ne. Ne sam veliko pa reći. Mi su imali jedan veliki protest, bio je 16. decembra prošle godine. Mi ćemo da imamo još veći protest 15. februara, na dan državnosti. Tako da ićemo u borbu za naša prava, mi ostanemo neće. Dokle se još ima. Ako čekamo još 2-3 ili 5 godina, neće imati kako se bori za naša prava. Tako da, šta ja vam kažem? Dobro, država će ići na to da odugovlače. Odugovlače više dosta. Ja sećam kad je bilo ovo, kad je u Strasburu, kako se završilo. Da. Nemo sretni koji je bio na televiziji predao izjavu u vezi ispred države. On je s tolikim oduševljenjem rekao kako je država tu donela pobedu. To je bio pravnik iz ministarstva, pravnik gospodin Cenić. Ali pazi, ne znam da ste gledali to. Oni su oduševljenjem pričao kako je ta presuda oborena prvostepena u Strasburu. Pa vidite, ja sam bio u Strasburu. On se obradovao tamo. Ja sam bio tamo suđen. I znam kako su se radovali, kao da smo mi ne znam čiji. Da su mi građani neke druge zemlje, da smo mi... Ne vjerujem. Da smo našli... Šta da radi? Hajde, ja razumijem da tera svoju pravnu stranu, nije problem. A što se raduješ je... Čemu se raduješ? Pa ne, postoje se pitanje šta sam možda mi radimo. Kako to prvo stanje? A šta je bila priča da treba da se transformiše u političku stranku? Ne, pa mislim smatram da mi ne radimo svoju stranku. Jer pasite, mi imamo ogromno članstvo i svaki je... Bora član neke stranke već. Nema veze. Ne bi trebalo. Pa vidjet ćemo šta ćemo. Ja nisam član jedne stranke. Pritisak je velik na mene, napravimo stranku na veliku. Ne znam, vidjet ćemo šta ćemo. Ali bar dok se ne ostvari šta smo na ovdje, poslijem se ukine stranka, nije problem. A džabe ti je to. Ma nije za džabe ako ti dobiješ 10-15 mjesta u parlamentu, nije džabe. Dođu mi brest na vrata, vi podržavate ovaj režim, ono. Kako da ti podržavam režim? Jedni dođu, drugi dođu, ne, neki dan, samo strižete i kuce, pa kod mene. Dobar dan, pa kod mene ispred stana. Da. Kaže, izvinite, mi smo, kaže, ispred Srpske napredne stranke, to je sam nešto, rekao, devojke, rekao, gubiti svoje moje vreme, nisam za politiku, doviđenja, hvala vam, stvarno pristojne devojke bile. Znate, šta nam činiti? Evo sad su izbor, vidite smo temu izbora. Izbor će biti za par meseci, tako će. Da. Ovo. Ja, evo, da ću da krenem od Vrbasa, prvi grad. Da ću da pozovem sve ratne veterane iz Srbije, a ima nas oko 500.000, ako znate. Pozvaću sve porodice njihove. Pozvaću sve porodice umrlih ratnih veterana, da na sledećem izboru ne daju glas Aleksandru Vulinu i njegove stranci. Da, da, da. Niti koaliciji da joj. Jer oni ništa nisu uradili za 2 godine. Što oni samo su sponižavali 2 godine. Na tome, znači, više njima nije mesto. Mi da damo njima šansu, ponovo, mislim da je to bilo glupost i van pamet. To je što mi možda uradimo. Čovjek rek snima koliko hoće, nije to problem. Taj Vulin je lopov bre, kad je došao odmah. Pa da, on je bio slobim pionir mali, ajde, da znamo ga svi. Šta će njemu glasači ovaj... Vidite, ja sam u početku bio član udruženja ovog ukilišta ovdje u Novom Sadu. I oni meni još tamo vode na spisku, nije bitno, meni su veterani cele Srbije, ne zanima me udruženje. Jedan cilj je cilj, i ovih, i onih, i onih, i onih. I skoro sam imali posle jedan sastanak tu u opštini, je bilo i on čovjek priča da su kod njih u Novom Sadu, dolazilo je 7 predstavnika političkih strana kada traže podršku od ratnih veterana. I on kaže da ih je sve odbio. Pa dobro, to on kaže, šta kaže. E sad, je to tako ili je, ja ne znam, ja samo kažem šta je čovjek rekao. Kaže, vi ne znam, ništa mi ste uradili, doviđenje, kako vi podište taj što od nas. Pa sad je sam na izbore, tako čujem. Molim? Sad je sad na izbore. Ne znam. Da, je sam na izbore. Pa dobro, to je. Kako, na koje izbore? Na ove zadnje, sad koje će biti. Kako sam izbore, ne razumijem? Pa ne znam, je tamo neko listu u Novom Sadu raspisao da je na izbore. Lokalne, što već, nema koje. Grupa građana, pa da. Ali pazite, to je njegova stvar, to je njegova stvar, njegovo udruženje, mi s tim neće se bavimo. Da, da, normalno. Ne, ja samo kažem da smo imali sastanak i u čemu je priča bila. Znači, naš je stav na sledećem izboru, ne dajte glas Pokretu socijalista nikako. Da, da, da. I gospodinu Vulinu. Jes. Zašto je nas je prevario? Jes. Ništa nije radio i završena priča. Da, da, da. Ima šta?